Idemo da vidimo gde se nalazi naša vredna ekipa na ulicama grada Beograda. Dobro jutro želimo kolegi Ivanu Ivanov. Dobro jutro Srbijo, Katarina i svima u studiju i svima koji nas gledaju. Evo nas u Nemanjinoj ulici na samom kraju gde se nekada nalazila centralna železnička stanica, stara, svi znamo koliko, nije ni bitno. Ona više nije železnička stanica, zato to više nije ni bitno. Dakle, Savski trg se očekuje tu i dalje su, koliko ja umem da vidim i procenim, u zemljanim radovima. Mi smo uspeli sada posle evo dugo vremena da uđemo u Karađorđevu ulicu, dakle već neko vreme ovde može da se prođe do Karađorđeva, dakle postoji komunikacija između Nemanjine ulice i Karađorđeve i dakle i sa Slavije možete da se uputite i ovim putem preko Savskog mosta, starog Savskog mosta. Koliko će dugo on još biti tu ne znam, ali svakako sad korisno, s obzirom da imamo gužve na dva mosta susedna, to su Gazela i Brankov most, dakle možete da koristite i ovo negde kao alternativni prevoz, odnosno način da se prevezete od Novog Beograda do starog dela grada. A što se tiče saobraćaja, vidite ovde i nešto i nema gužve, s obzirom da ljudi ne znaju, već neko vreme izbjegavaju ovu deonicu. Što se tiče vremenskih uslova, trenutno je negde oko 16-17 stepeni, minimalna je bila 13, očekivana maksimalna 26 stepeni, pritisak vazduha 1000 i sve, izvinite što se ja malo zadihu, ali ova maska malo gušća, mogu da dođe do daha. Dakle, pritisak je 1017 milibara, kiše neće danas biti, mala je verovatnoća da će biti, bez obzira što je 70% vlažnost vazduha, ali dakle, sigurno danas neće biti kiše, možda nekog naoblačenja kasnije u popodnevnim časovima, ali sigurno neće danas biti kiše. Očekuje nas pogoršanje vremena krajem nedelje, petak i subota se očekuje kiša, tako da možemo da uživamo u naredna dva dana, očekujemo porast temperature preko 30 stepeni. Danas će biti nešto ispod, dakle, kao što sam rekao, do 26. Evo nas na starom Savskom mostu, prelazimo na Novi Beograd. Ja bih samo da podsjetim još na ovaj izuzetan datum, 14. jul, vrlo važan za republikance i za radničku klasu. 1789. dana, današnji dan je pala Bastilja, dakle, proglašeni zatvor u Parizu, odnosno u Francuskoj, kada se je i započeta revolucija, nekih 100 godina kasnije, druga internacionala, udruženje socijalističkih i komunističkih organizacija Francuske i Nemačke, i tada je doneta odluka da se pokrene osmočasovno radno vreme i da se slavi 1. maj. Naravno da smo i mi bili deo toga, nešto kasnije, 1893. godine se oformila radnička kasina, gde se kasnije napravilo i prvo radničko pozorište, i naravno smo mi pratili tada moderne tendencije moderne Evrope i republikanske, mada smo mi morali da sačekamo još neko vreme, ne bi li postali republika. Eto, mala istorijska čitanka za ovo jutro, a mi nastavljamo dalje, idemo da vidimo šta se dešava na Novom Beogradu i čućemo se nešto kasnije sa nekim praktičnim temama negde oko 11. Toliko za ovo uključenje. Vraćamo se u studio. Katarina? Šešir.